Dobrodošao. Dobro jutro ili dobar dan? Da, nije nam još dan, još uvijek je dobro jutro. Ajde prvo da krenemo od vesti koju smo danas zatekli, a to je da je jedan čovjek na olimpijadi, odnosno u olimpijskom selu koji boravi, je dobio dijagnozu, odnosno potvrdu da ima COVID. Da li misliš da postoji šansa da se nešto sada desi u narednih 6 dana? Što bi moglo možda da... Pa mi smo imali slučaj našeg Miloša Vasića pre 2 nedelje kada je stigao u Japan posle niza negativnih testova u Srbiji i Beogradu. Po dolasku u Japan veslač je testiran pozitivno. I morao je da ode ceo veslački tim Srbije u karantin i oni su juče izašli iz karantina. Dobro, znači, dakle, misliš da postoje određene će ovo procedure. Da se dešava? Pa mislim da smo tek počeli. Da je to tek krenulo. E sad, kako ćemo, koje ćemo rezultate dobiti, koliko će sportista biti pozitivno, to sad još ne znamo, ali da će, evo, ostalo još 6 dana do početka igara, svašta ćemo čuti. A koje su procedure? Oni su testirani svaki dan ili kako? Testiraju se svaki dan i procedure su vrlo rigorozne. Recimo, svakodnevno organizatori moraju znati gde se svaki sportista nalazi u svakom trenutku. Postoji aplikacija, sportista mora da se uslovno rečeno čekira na aplikaciju kako bi organizatori znali gde se oni nalaze. Svakodnevno se testiraju i rezultati moraju biti negativni kako bi oni mogli dalje da nastave takmičenje. Ukoliko su rezultati pozitivni, onda reaguje medicinska služba, taj sportista se izoluje od ostalih. I suštinski ne učestvuje. Više ne bi trebalo da učestvuje, pošto mora da prođe taj dvonedeljni ciklus izolovanja. Tako da biće vrlo onako, biće ovo posebno olimpijski igre po mnogo čemu, ali eto, pogotovo po tome što COVID i dalje vlada, to će biti onako dosta čudno. Ne bismo voljeli da vidimo recimo u toku takmičenja da se dogodi da neko bude pozitivno, jer mislim da bi nastao ozbiljan haos. Jer zamislite, neko bude prvi u kvalifikacijama, drugi, onda sutra bude testiran pozitivno. A čekaj, šta je sa ostalima? Da, pa negde se nadamo da neće to biti glavna priča na ovim olimpijskim igrama, već da će same igre biti glavni fokus. Pa nažalost, evo i mi kada pravimo vesti, bavimo se sportistima, nekim fenomenima, nekim interesantnim pričama, sportistima koji dolaze da obaraju rekord, ali opet prvo polazimo od COVID protokola i to je nešto neizbežno. Znači, mi kada pravimo priloge i pokrivalice i određene priče, kako sklapamo vesti, uvek ide prvo COVID protokol, ko je zaražen, ko nije, pa onda gimnastičar, gimnastičarka, tenisar, tenisarka. Tako da, nažalost, mislim da će ceo svet pričati o tome najviše. Ali čini mi se da to nije bila priča kada je bilo sada evropsko prvenstvo u fudbalu. Čini mi se da je fudbal tu bio glavna vest. Da nismo, i navijači. I navijači, da nismo da. Slušali toliko priče o COVID-u. Jesam ili grešim? Ne, zato što smo prvi put posle eto godinu dana videli navijače na tribinama. U Budimpešti 50.000, na Vembliju više od 35-40.000 i to je bio fenomen. I onda nam je nekako to bilo najvažnije jer smo zaboravili kako izgleda otići na utakmicu i oko sebe videti ljude, navijati za nekoga. I onda se dogodilo to evropsko prvenstvo, odete u Španiju, imate takve procedure, odete u Budimpeštu gde su Mađari napravili spektakl na ulicama, bakljada, sve je bilo fenomenalno. U Rusiji... Pa li to nema šanse da se desi? Ne, nažalost, jer neće biti navijača. Tako je. Neće biti navijača i to je onako... Biće čudno, jer postoje određeni sportisti koji igraju na osnovu tog vetra u leđa koji dobiju od strane navijača. I koji prave spektakl na terenu kako bi animirali navijača. Rade određene poteze, recimo Gael Monfils u tenisu je upravo taj prototip igrača koji je spektakularan na terenu. Nije jedan od najboljih, ali je tu uvek bio negde u 20, ali njega navijači obožavaju. Evo, ja ga lično mnogo volim zato što je on egzibicionista. I on pravi određene poteze na terenu kako bi ti izmamio osmeh
i kako bi navijači navijali za njega. Pa dobro, ali to i Novak negde radi. Čini mi se da je i on vrstan komunikator sa publikom. Činjenica. Da li te iznenadila njegova odluka da ipak ide? Nije. Nije? Ja sam to najavljivo svakodnevno, samo sam čekao da on to potvrdi, jer ovo je fenomenalna prilika da Novak dođe do tog zlata koje mu nedostaje, pa da se oprosti od olimpijskih igara. Da, pa to je jedna od malo medalja koja mu je ostala, odnosno trofeja. Pa ima je, osvojio je bronzu, pobedio je Amerikanca Jamesa Blakea 2008. Da. Za treće mesto. I sada mu ovo nedostaje. Sada kada vidite, nema Dominika, tima Federera, Nadala, Šapovalova, četvorici iz prvih deset. Pa da ne naberemo Opelka, Fritz, tako dalje, tako dalje. Još nekoliko njih iz top 20, pa i 150. Ovo je fenomenalna prilika da Đoković osvoji zlatu medalju. Takođe, Stefanos Cicipas je juče izgubio u četvrtfinalu turnira u Hamburgu od našeg Filipa Krajinovića, koji neće učestvati na olimpijskim igrama. Dakle, ta neka mlađa generacija koja treba da dođe ne nalazi se u fantastičnoj formi pred olimpijski igra. To su pokazali na Wimbledonu i ovo je fantastična prilika da Novak Đoković dođe do tog željenog zlata. I opet, sad, određeni mediji, strani govore ukoliko osvoji olimpijske igre, ukoliko bude osvojio US Open, jer se Nadal i Federer spremaju za US Open, da ih Đoković... To je sad malo taktička igra. Federer, Nadal i Đoković sada imaju po 20 osvojenih Grand Slamova. Nadal i Federer nisu u fantastičnoj formi, Đoković je... U fantastičnoj formi. Najbolji. I sad oni žele malo da odmore, po mom mišljenju, kako bi ga zaustavili na US Openu, jer sada smo... A da li je neko osvojio sva četiri Grand Slam u godini? Kalendarski. Rod Laver. Kada? 63. Dobro. Bilo je davno. I to je ono što se nadamo da će... Pa nadamo se da će Đoković to uraditi. Nadamo se da će Đoković to uraditi, jer ovo je ta godina. Negde svi osjećamo da je to ta godina, jer Đoković igra spremno. Ono što sam ja kod Bojane govorio prethodne dve sedmice, mislim da je Đoković najjači sportista na svetu kada je u pitanju glava. Mentalno mislim da niko nije jači u svetu sporta od njega. I to je Đoković pokazao u određenim situacijama kada izgubi prvi set. On je protiv Berrettinija vodio 5-2 u finalu Wimbledona. Izgubio je 7-6. Okrenuo je meč kao da je počeo od početka. A pritom igrao si sat i po vremena. Neko je na Twitteru napisao, nadam se da ću tačno da citiram, veoma zanimljiva statistika Novaka, ako izgubi prvi set sigurno dobija, ako pobedi prvi set sigurno dobija. Znači ne može da izgubi. Tako da. Znači ne može da izgubi. Izgleda da je to kako si ga okarakterisao, apsolutno tačno, pored Novaka, takmičimo se u još 14, je li tako, sportova. Imamo 86 sportista. Malo, mnogo, očekivano. Pa pošto smo četvrti na olimpijskim igrama, pošto su nam četvrte olimpijske igre, nekako smo mladi od osamostaljenja, nekako napredujemo, mislim da idemo dobrim putem. Rio je bio dobar. Rio je bio odličan. Rio je bio odličan, neke medalje koje smo osvojili, nismo očekivali, tako je. Moja neka prognoza je, malo su me košarkaši razočarali, ali moja neka prognoza je 10. Stojim pri tome. Da ćemo osvojiti prvi put dvocifreni broj medalje. Imaju tu neki sportovi koji su premijerno, kao što je karate, da ja verujem da bi Jovana Preković mogla da osvoji, jer ove godine igra fantastična je na svim takmičenjima bila. Takođe Nina Radovanović, o kojoj smo juče govorili, u boksu, učestvovaće u takmičenju do 57 kilograma. Imamo tu basketaša koji su najbolji na svetu, od kada basket 3x3 postoji. Tu smo takođe prvi favoriti. Novak Đoković je tu glavni favorit za osvajanje zlata. A to što vaterpolisti i košarkašice nose zastavu, da li to znači da od njih očekujemo najviše? Pa moja teorija je malo drugačija. Reci. Pošto će Filip Filipović i Sonja Vasić da se povuku nakon olimpijskih igara. Tačnije, Sonja Vasić će završiti košarkašku karijeru. Ona je to još najavila pre izvesnog vremena. A nakon osvajanja Evropskog prvenstva je to i rekla, to će biti definitivno kraj, ne mogu više. A Filip Filipović će završiti reprezentativnu karijeru. Tako da mislim na to neki mali omaž Milica Mandić, predsjednica odbora, kada je u pitanju ta odluka, i vrlo ispravno. Prvi put sam došao do toga da nisam analizirao zašto je to tako i da li me, to su me čak u legi neke pitale, pa da li je trebalo drugačije, ja sam rekao ne, meni je to skroz u redu, jer postoji određeni motiv, ovi ostali su mlađi i doći će i vreme pred njima, ali nekako Milica i, odnosno Filip
i Sonja su svojim zaslugama, šta su sve dali reprezentaciji i više nego zaslužili bar da ponesu zastavu na olimpijskim igrama. A da li misliš da su košarkašice spremne, naročito zato što iza sebe imaju veliki uspeh na evropskom prvenstvu, da li su se umorile, da li će biti pune elana? Umorile jesu, ali mislim da kod njih radi motiv kao i kod Novaka Đokovića. Glava. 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 Kažeš da su te razočarali košarkaši. Jako. Kada si pre dve nedelje bio kod Bojane, ajmo da vidimo, pošto si rekao da će biti sigurno na olimpijskim igrama, ajmo da pogledamo šta si u stvari tada rekao. Ajde. Ako mogu izreći. Mislim da mi idemo u Tokio. To ne treba da se dovodi u pitanje bez obzira kolike probleme imamo. Ali biće teško, biće teško. Opet prvi smo favoriti za osvajanje ovog turnira, to smo pokazali od početka, mučili smo se u prvoj fazi, ali to je normalno kada dobijete tipične reprezentacije za protivnika, kada dobijete malo niže reprezentacije koje igraju potpuno drugačije u odnosu na vas, ali u ključnim momentima smo i pokazali da smo dominantni. Naši najveći suparnici na ovom turniru trebalo bi da budu Italijani koji su također osakaćeni, ali realno kada stavimo na papir Srbija i Italija, mnogo dužu klupu mi imamo u odnosu na Italiju. Kada Italiji oduzmete dva najbolje igrača, nama dvojicu, nama ipak ostaju ovih 10 koji su bolji od italijanskih 10, tako da mislim, ja očekujem da ćemo se kvalifikovati na olimpijske igre, pa sad treba da razmišljamo ko će igrati. Ja moram da ti kažem da sve to što si rekao ti pre dve nedelje, ja bi potpisala. Svi bi, verovatno. Tako da, verovatno si pogrešio kao i većina svojih kolega, a i većina nas, da kažem, običnih smrtnika koji se ne bave možda toliko sportom i ne znaju toliko o tome. Šta misliš, šta se desilo? Italijani su nam došli glave. Kako si rekao dok smo slušali? Ovo je prva pobeda u zvaničnim utakmicama reprezentacije, košarkaške reprezentacije Italije nad reprezentacijom Srbije. Od 2011. Italiju smo 5 puta pobedili na velikim takmičenjima. Što svetska prvenstva, što evropska prvenstva. Ono što nam je, mi smo sami sebi došli glave na kraju krajeva. Pošto je, ako smem da kažem, mnogo me je zabolelo to. Ja sam bivši košarkaš. I ja uvek najviše nade polažem u košarkaši i košarkašice, jer su mi negde najbliski. Čini mi se da mi svi smo uvek stalno očekujemo zato što su nam stalno donosili te medalje. I ono što je jako važno, uvek su košarkaši bili ti koji su bili primer, recimo, ostalim sportistima, da ne kažem fudbalerima, kako se igra za Srbiju. Na ovom turniru mi smo bili primer kako se ne igra za Srbiju. A što? Šta se desi? Zato što je pristup. Mi ne možemo da dobijemo informacije šta se dogodilo unutar slačionice, ali ja ne želim time i da se bavim. Naravno, da. To je njihova stvar. Ali pristup košarkaške reprezentacije na kvalifikacijnom turniru je bio sramotan. Prvo, Republika Srbije izdvojila određeni novac kako bi se turnir organizovao. Dakle, imali smo neku odgovornost. Verovali smo svi, svi smo navijeli. Hala Aleksandar Nikolić je bila puna onoliko koliko su mere dozvoljavale. I onda, momci, ceo turnir igraju katastrofa. To što smo igrali sa Portorikom, sa Dominikanskom republikom, sa ovim, sa onim, to su, uslovno rečeno, ali samo slabiji protivnici od nas. Mi smo uspevali svaku tu utakmicu da dobijemo u posljednjoj četvrtini. I mučili smo se. Dođu Italijani koji su u bukvalnom smislu te reči osakaćeni, jer nisu imali Galinarija, Belinelija, Datomea. Najbolji igrač. Trojicu najboljih košarkaša njihove reprezentacije, ostali su svi. Nas je Niko Menion zatrpao poenima, čovjek je prošle godine izašao na draft. Još je mali. Tu neki igrači koji su tek ove sezone eksplodirali u evropskoj košarci, koji su zaradili neke veće ugovore, su nama došli glave u finalu, ali mi smo na kraju krajeva sami sebe pobedili. Taj pristup kakav su imali igrači dovoljno govori izjava Novice Nemanje Bjelice nakon utakmice. Ovo je sramota, ja se izvinjavam naciji. Čak i Nemanje Bjelice, citiram, rekao, ja moram da se zapitam da li treba da igram za reprezentaciju kada ne mogu da joj pomognem. To je okej, vruća glava i sve, ali zaista, ja nakon utakmice sam bio šokiran iz razloga što ja nikada u životu nisam video
evo, za ovih mojih 26 godina, da košarkaška reprezentacija ima takav pristup negdje. Ja nemam problem s tim da neko izgubi ako je bolji od tebe, ali Italijani nisu bolji od nas. Pa dobro, ali isto tako čini mi se da ta naša reprezentacija Srbije toliko nas je obradovala u prošlosti. Pa ne, jeste, ali nekako ova generacija je zaslužila. Imaju, kako se to kaže, imaju kredita kod nas da ćemo im ovo oprostiti. Ova generacija je zaslužila da nekako sve te uspehe prethodnih godina pod Aleksandrom Đorđevićem ode na te olimpijske igre. Tu su Miloš Teodosić, recimo, pa i Boban Marjanović, Miroslav Raduljica, Nemanja Bjelica, igrači koji su prebacili 30. 31. drugu. Da li će biti spremni za sljedeći kvalifikacioni ciklus, odnosno olimpijski ciklus? Mislim da neće, jer će želeti ljudi malo onako da se posvete kraju košarkaških karijera. I zato smo se nadali. Drugo, plejada. Šta je još važno? Miloš Teodosić je bio MVP ove sezone ligaškog dela Evrokupa. Vasilij Micić je bio MVP Evroligi, Nikola Jokić je bio MVP NBA ligi. Nekako, košarka je u stvari stala u jednu malu Srbiju. Ceo košarkaški svet. Da, i onda smo mi očekivali da ćemo otići na olimpijadu. Očekivanja su bila velika, ali to su naše očekivanja. Činjenica. Da se vratimo onda na te timove od kojih očekujemo, koji su došli do Tokija. Imamo vaterpoliste. Ko će im biti najveći rival? Pa mi imamo prvo tešku grupu za početak u kojoj se nalaze Crna Gora, Hrvatska, Australija. Uvek su sa komšijama i uvek teško igrati, ali mislim da mi sa njima izlazimo na kraj bez većih problema. To je sad nešto drugo. Dobro, i šta misliš, ko će nam biti najveći rival? Pa ide, pored Hrvata koji su u našoj grupi, u drugoj grupi su tu Mađari. Pa to, kad prođemo grupu, proći ćemo. U drugoj grupi su Mađari, Grci, Amerikanci pod Udovičićem. Tako da mislim da su tu najveći naši rivali. Negde predviđam da bi, ukoliko, pošto je Dejan Savić prekjuče izjavio, mi nećemo kalkulisati kakvo god stanje bude bilo u drugoj grupi, mi ćemo igrati da sve pobedimo, pa šta bude, bude. I to je pobednički mentalitet i mislim da će vaterpolo reprezentacija Srbije osvojiti zlato kako bi zaokružila, kako bi ova sad, ok. Znaš i sam da ćeš ponovo biti na televiziji. Jer mislim da ova trofejna generacija treba da zaokruži, jer mnogi reprezentativci će posle Tokija da se povuku iz reprezentacije. Kad je samo vaterpolo u pitanju? Kad je vaterpolo. Tu imamo Milana Aleksića, imamo braću Pijetlović, imamo Filipa Filipovića, Andriju Prlinovića. Onako, jedan kostur reprezentacije u prethodnih 15 godina. I mislim da su sada najviše motivisani kako bi taj njihov posljednji turnir pod reprezentativnom kapicom bio zlatan. I mislim da su u dobroj formi. Generalno njihove sezone u svojim klubovima su bile fantastične. Tako da negde predviđam neko to finale Mađarska-Srbija, ali bi volao da ipak finale bude Hrvatska-Srbija. To bih više volao. Dobro, to nekako uvek izaziva neke... Zanimljivije je. ...emocije koje nisu samo u bazenu. Tako da, ajde, bitno je da mi dođemo do tog finala i da pobedimo, kogod nam bio. Kako ide ona čuvena, uvek igramo sa njima i na kraju Srbija pobedi. Reci mi, pored grupnih sportova imamo individualce, individualne sportove, pomenuo si neke, ali imamo dosta atletičara. Tako je. Imamo dosta atletičara, ali nekako čini se da je Ivana Španović tu broj jedan. Je li spremna ona posle? Kako nije, pre mesec dana je u Stokholmu pobedila u Dijamantskoj ligi, ali sad treba uzeti to da recimo Ivana Španović je tu skočila 6.88, što je njen najbolji rezultat ove sezone, i tek 14. ove godine. Dakle, imamo tu Brume iz Nigerije, imamo određene skakačice iz Taru Davis iz Amerike koje su preskočile 7.15, što je, boga mi, dobar rezultat. Tako da, ali opet nadam se da će Ivana biti najbolja. Da je brusila negde formu taktički da je išla, da nema najbolji skok pre olimpijskih igara. To je negde moje mišljenje. I da ćemo ga videti na olimpijskim igrama. Pa ona je uvek na nekim tim većim takmičenjima brusila formu pre, skakala je, dozirala je skokove kako bi otišla na olimpijske igre i skočila najviše, odnosno iznenadila te neke potencijalne, recimo i Darija Klišina, Ruskinja, koja neće učestvovati pod svojom zastavom.
Je tu broj 4, pa da vidimo kako će to da bude. A šta je, kad smo već kod ruskih sportista, koliko njih je moralo da odustane zbog skandala sa dopingom? Pa zvanično nije iznesen broj, ali ono što ja znam jeste da je u prethodnih 6 godina više od 47 medalja oduzeto ruskim sportistima, zato što je... Naknadno pronađeno, jel? Naknadno je pronađeno, su dopingovani. Više od 200 sportista je isključeno iz... raznoraznih takmičenja, najviše atletičara, jer dokazano je, to su nekadašnji predstavnici Rusade došli do spisa, da je od 1987. godine Ruska federacija se bavi dopingom svojih sportista, najviše atletičara. 2011. godine Lamina Dijak, nekadašnji predsednik atletske svetske organizacije je suspendovan, isključen, zato što je primio $1 milion mito kako bi zažmurio i ne bi video ruske sportiste koji su dopingovani. Tako da Rusi se ozbiljno bave dopingom od davnih dana i sad im je to došlo na naplatu. Ali, s druge strane, to je ozbiljan haos, s druge strane, ukoliko sam ja dopingovan, a vi niste, zašto vi ne biste učestvovali pod svojom zastavom i slušali svoju himnu na postolju, recimo? Da. Zašto bih ja ispaštao zbog nekog drugog? I meni je to zaista skandalozno da jedna unija, odnosno jedna država, nema svoju himnu na olimpijadi i zastavu. Da ja, ukoliko sam čist i ukoliko poštujem sve mere i ukoliko sam u redu prema svemu, da ja... ispaštam zbog nekog drugog koji je dopingovan i koji je želeo na neki drugi način da dođe do boljih rezultata i da ostvari bolje rezultate. Mene to ne zanima. Bez obzira što mi... Da, čini se kao nepravedna odluka. Da je to nepravedna odluka koja je donesena 2019. godine da Rusi budu izbačeni svih takmičenja. U redu, ako si to donao odluku, onda ih izbaci sve. Onda izbaci sve. Nemoj mene da ograničavaš nekom belom zastavom i... Čajkovskim, u svo dužno poštovanje. Pa ne, naravno, nego je poenta da igraš pod svojom zastavom i svojom himnom. Evo, recimo, spomenuli smo tu Dariju Klišinu, koja je jedna od najboljih atletičarki, skakačica u dalj. Sutra će ona osvojiti, recimo, možda neku medalju i staće na postolji. I šta onda? Pa šta onda? Pa ne bih stao ja na postolji. Mislim, recimo. Pa šta će da se kaže? Za koga je dobila... E, to je dobro pitanje. Šta će da se kaže? Pa bela zastava i AF. Potpuno nesvakidašnje. Evo, kalendar Formule 1 na zvaničnom sajtu imamo Australija, Kanada, Bahrein, Singapur, zastave država, dole skraćenice, 3 slova. Kad dođemo do Rusije, bela zastava AAF. I gde mi vozimo? Da idemo sutra, idemo u Soči, ok, šta je ovo? Da, bela zastava. Bela zastava, idemo pod belom zastavom. Ali ne branim niko koji je dopingovan, ali branim one koji nisu i koji su poštovali sve procedure i koji su sportisti. Da igraju pod svojim zastavom. Ja zaista ne bih voleo, recimo ja, da sam u takvoj situaciji, ne znam kako bih odreagovao da osvojim medalju. Da li bi je, jer verovatno to neko zlato koje bi osvojio, to bi bila kruna moje karijere, ali kako bi, da li bi se radovao tom zlatu ako ne možeš da slušaš svoju himnu i da gledaš svoju zastavu. Jer uglavnom te neke stvari izazivaju najviše emocije. A ko očekuješ da će najviše slušati himnu ove godine? Ko očekuješ da će osvojiti najviše medalje? Pa negde se tu uvek profilišu Amerikanci, Kinezi, Britanci i Francuzi. To su negde te najveće sile koje uvek broje najviše sportista. Nabrojo 4, daj mi jednu. Pa Amerikanci. Oni za koje garantuje država da nisu dopingovani. I reci mi, za kraj bitna informacija, Tanjug odlazi u Tokio, kada? Trebalo bi u narednih 48 sati Željko Vučković da otputuje. Dobro, šta možemo da očekujemo? Pa možemo da očekujemo sve. Ona čuvena Tanjug prvi javlja. Tako da ćemo imati od našeg Željka, imat ćemo ozbiljnog dopisnika u Japanu, svakodnevno ćemo imati reportaže i javljanja, razne priče, ekskluzive, ali i mi ćemo se kroz naše vesti i kroz određene specijale emisije baviti olimpijskim igrama s određenim gostima, tako da nek gledalci to vide, da im ne otkrivamo sve. Biće zanimljivo. Biće zanimljivo, ja se nadam
da ćemo našu himnu čuti i više od 10 puta koliko si ti predvideo i uživati. Samo da ne bude sledeći put onako. Pa evo sad sam i ja rekla, ali sam rekla da se nadam, tako da nisam rekla da predviđam. Aha, i u svakom slučaju preporuka za naše gledaoce da prate Tanjug. I pokušat ćemo da se što manje bavimo COVID-om, a više... Pa ja se nadam da će biti isto kao što je bilo, kao što sam rekla na tom evropskom prvenstvu u fudbalu. Čini mi se da je tu sport bio u prvom planu. Pa mislim da će sport na kraju da pobedi. To je negde draž. Pa pobedit ćemo mi. Pa mi ćemo da pobedimo sigurno. Mi smo već pobedili time što idemo na olimpijske igre. Tako je. Hvala ti mnogo što si odvojio vreme za nas.